妈妈妈妈妈妈妈。Glas naše današnje gošće svi bismo brzo i lako prepoznali, ali u Novoj Mamazijani upoznaćemo i njenu, da tako kažem, nežniju stranu, upoznaćemo je kao majku. Naša draga gošća danas, Duška Vučinić, dobrodošla. Hvala, Duška. Hvala. Evo ja da predstavim ovaj zvaničnu tvoju titulu, kao što smo rekli, šefica službe za odnose s javnošću i korporativni imidž RTS-a. Morala sam i da pročitam. Zašto? Zato što, kao što smo evo pre snimanja pomenule, svima si nam dobro poznata kao komentatorka Eurovizije, pa ljudi kad te vide, odmah se sete i te ove velike manifestacije, a zapravo ti se baviš i drugim poslovima, da tako kažem, malo ozbiljnijim, jel tako, iza kamere. I da ti kažem nešto, neke malo starije, ajde da kažem, generacije me pamte i kao TV lice Trećeg kanala. Nekada veoma popularnog kanala. Tako da, eto. Ti si se bavila raznim stvarima, o tome ćemo kasnije tokom emisije. Ono što je za Mamazijaniju najvažnije jeste da si ti i mama. Ja, to mi je najljepša uloga u životu. Mama pre svega jeste jednog Alekse, sada već odraslog Alekse, 25-godišnjaka, ako se ne varam. Tako je. Odmah na početku da te pitam, to su naše teme, šta da radimo, tako je, kako je. Kako je tebi leglo majčinstvo? Ovako, ja kad te gledam, kad sam proučavala i čitala tvoju biografiju i to šta si sve radila, na hiljadu strana si stizala. Čini mi se, nekako takve žene rijetko možemo da zamislimo kao mame i u onoj nekoj kućnoj atmosferi. To beba, kuhinja, pelene, kuvanje, haos. E, da ti kažem nešto, taj neki, ajde da kažemo, izgled, ne mislim pre svega fizički izgled, nego ako ispratiš ponašanje jedne osobe, učiniti se upravo to, da li je ova osoba uopšte sposobna da bude neka dobra majka, neka dobra supruga ili ovako ili onako. Zapravo, ovo jeste moja najdraža uloga u životu i kada si me pozvala da budem gost, iznenadila sam se s obzirom na to da znam da su uvek u fokusu negde majke male dece, pa razmenjuju sada svoje trenutne iskustva i tako dalje. Ja da moje dete ima 25 godina. Ali i sa 25 i sa 30 godina to je tvoje dete, kao što smo i mi deca našim roditeljima, iako smo u nekim godinama. I da, definitivno ponovit ću, to je najlepše nešto što sam u životu uradila. I negde, ajde da budem potpuno iskrena, sad sa ove vremenske distance, žao mi je što više dece nisam imala. Negde životna želja mi je bila da imam barem troje četvoro. Ne ono jedno dvoje, nego troje četvoro. Naravno, želje ti se i ne ostvare baš uvek, a i okolnosti pod kojim sam ja održavala svoju trudnoću i porađala se bile su vrlo specifične, s obzirom da sam bila šesti mesec trudnoće kada je počelo bombardovanje Srbije 99. godine, a porodila se baš u onom trenutku kada je bilo veoma teško. Tada su nas gađali grafitnim bombama, struje nigde nije bilo i ja sam, gle čuda, baš krenula 3:15 ujutru da se porađam. I naš auto je baš bilo divno, ali o čemu bismo mi sada pričali da to sve nismo preživjeli. I sećam se, živjela sam u svojoj porodičnoj kući na Kopitarevoj gradini i morali smo da prođemo ulicu Miloša Velikog da bi došli do Višegradske. Samo naš automobil sa upaljenim farovima, ništa. Nema struje, nema automobila, nema ničega. I čuješ onaj huk aviona iznad tebe. I sad kao ti ideš na neki najlepši događaj koji čekaš, jel, od tog prvog trenutka kada si saznala si u drugom stanju, do te bolnice, odnosno, ajde da kažemo, porodilišta. Ja sam donekle imala i sreću, zato što su moji kumovi me dočekali to veče kao načelnici odeljenja. Morala sam da idem, naravno, i na carski rez i tako dalje. I jako je bilo to dramatično uvesti porodilju u anesteziju, a da je vazdušna opasnost na snazi i da znamo da svi anestezijolozi u tom trenutku su prevashodno u službi vojske, a ne sad nas civila, ali moralo je to da se desi. Tako da, ali sve smo mi to preživjeli. Rodio se jedan divan dečak, Aleksa, koji, seća se, nije imao ni godinu dana, mi smo bili u bašti i sad lete avioni, normalno završilo se to bombardovanje i sve te strahote. On je tako dobro simulirao zvuke aviona, neverovatno nešto. I šta se dešava od svoje pete godine, on saopštava svoju želju da zapravo želi da bude pilot. I ja sam sad tu sad sve nekako povezala. Znaš, njegovo stasavanje u mom stomaku,
taj zvuk aviona koji je neprestavno bio prisutan oko nas i kasnije njegovo opredeljenje, čemu ćemo i kasnije pričati. Tako da da, ja sam žela da bude majka troje, četvoro i više dece. Imam divnog Aleksu koji je dupli blizanac, tako da eto, možemo da kažemo da imamo četvoricu jednog. I jako sam bila nežna majka, veoma posvećena i vaspitanju i odgajanju svog deteta. I sad, znaš, ovo nije ni skromnost ni neskromnost. Zaista je tako. Ja svoje dete zapravo nikad u životu ni ono po turu nisam udarila sa sve onim pelenama ili tako dalje. Trudila sam se... To sam baš htjela da te pitam kakve su bile metode vaspitanja. Ne, nikada. Vrlo sam nastojala da što više pričamo, ali ne one kroz onu neku spostavljenu strogost kao majke deteta, nego prosto, e, čekaj, drugar, da ti objasnim zašto ovo nije dobro za tebe ili šta mislim da će biti dobro ili okej, ti to uradi, ali shvatit ćeš da to nije okej. Prosto nekako kroz uslovno rečenu neku igru sam uspostavljala taj odnos poverenja, veruj mi, upravo sam ono što ti kažem. I dan danas, sad kad je veliki, nas dvoje se prisjećamo nekih stvari da smo uspeli neki taj odnos da uspostavimo kroz neku normalnu komunikaciju. Znaš, ono, kad idete stasava pa ulazi u neki period kad hoće da slaže i da zaobiđe neku istinu ili da nešto prećuti, onda se sećam i toga da sam mu rekla, vidi, ti to možeš da uradiš, naravno, postoje stvari koje neću saznati, ali jednu stvar ću ti reći, ja ću sve saznati. I kad sam mu na prvom primjeru to dokazala, mislim da mi više nikad u životu nije slago, bilo mu užasno glupo nekako. Tako da, da, bila sam ta majka koja voli da kuva i dan danas volim to da radim. Volim da se bavim sada i tim velikim detetom i svim njegovim drugarima koji su obožavali da dolaze kod nas kući. I nekako su tu osetili kao svoj drugi dom i da prespavaju i da doručkuju i da ručaju večer. To znači da si bila onako opuštena mama, fleksibilna. Volim da je, baš volim. Nije bilo strogoće. Nego su se i oni osjećali prijatno. Da, ali imali su neko strahopoštovanje. Kaže Aleks i njegovi drugari da sam umela da imam taj neki pogled koji njih u trenutku zaledi kao, ok, to je to. Ja ne znam kakav je taj pogled, ali ajde im verujem. Dobro, mora da postoji nešto. Nešto sigurno, da. A ovo kad pominješ odrastanje, periodi kad eto deca hoće i da slažu, da malo onako pokažu da imaju svoju neku individu, kakvu god. Individu, nezavisno od nas. Mislim, meni dešava se da mi deca kažu nešto uradi i onda ja to prepoznam, pa pomenem i oni, kako ti to znaš? Mama sve zna, ja uvek sve saznam i to ih prestravi. I onda znaš tako da rade, ona će saznati. Kad si primetila ti prve znake, recimo, puberteta, se sećaš tog perioda? Se nešto promenilo u vašem odnosu? To kad kažeš, eto, uvek ste mogli da razgovarate, nije bilo nekih strogih mera. Kako ne? Naravno da sam primetila. Znaš, i to je normalno u odrastanju deteta, pa sad bilo muško ili žensko, da se u određenom periodu raste i razvoja više okreće ka majci, a više ka ocu. Te, moje malo dete i moje malo čedo je bilo više okrenuto mami u prvih par 6, 7, 8, 9 godina. Ali onda kako je stasavao i postao momčić, nekako je više inklinirao ka tati. Naravno da mu je trebalo tatino društvo i da ga tata odvede i na neku utakmicu. Mada, moram da kažem, da nas dvoje redovno posećujemo utakmice košarkaške, fudbal me ne zanima. Tako da mama je ostala ta koja ide na košarkaške utakmice u poslednjih nekoliko godina. Ali to je više sad naša neka zabava. Da, tata je u mnogome bitan dečak u periodu te neke adolescencije i normalno je prosto. A mama je uvek mama. Mama je uvek neko ko, kad nam je god teško, i mi u odraslim godinama pa prizivamo i dozivamo majku. Mislim, to je sad već neki uslovni refleks. Tako da, da, u tim trenucima puberteta više tati neke stvari pričao, pa se posle ponovo vratilo i na mamu i podeljeno i na mamu i tatu, tako da... To kad pominješ tatu, ti imala si dva braka iza sebe, o tome si pričala više puta, nije nikakva tajna, ne treba ni da bude. Šta misliš, koliko je bitno
da generalno mame i tate ostanu u dobrim odnosima posle razvoda. Kako ne? Ne samo zbog njih dvoje, nego pre svega zbog deteta. Da, jer koliko sam shvatila, ti si u dobrim odnosima sa Aleksinim ocem i prijateljski odnosi. Ja sam u odličnim odnosima i sa mojim prvim suprugom s kojim nemam decu, a posebno sa Srđanom, Aleksinim tatom, s kojim sam stvarno dugo bila u braku. I sad ne mogu da kažem da kao postoje srećni razvodi. Postoje srećne okolnosti i normalni ljudi koji čine taj razvod prihvatljivim. Tako da nas dvoje, Aleksu, ako pitate, on se ne osjeća kao dete razvedenih roditelja uopšte. Nema uopšte taj osjećaj i nikad ga nije ni imao. Jer smo mi i po razvodu sve važne datume, svaku priliku koristili da svi budemo zajedno. Ne samo nas troje, nego i naše porodice koje se i dan danas i poštuju i druže i naše majke na dnevnom nivou čuju i ponekad i preteruju u toj brizi za svima nama i tako dalje. Tako da to je jedan prosto kad osetimo oboje, kada smo osetili on sa svoje strane ili ja sa svoje strane da hopa, možda dete... To se odmah stavlja na sto i onda svo troje neke stvari poređamo baš onako kako treba. Tako da to dete, ja uopšte mislim, nemam osjećaj uopšte da tog ni razvoda, ni... Koliko je on imao kad se vidi razvoda? On imao 12 godina. Dobro bio je. Ali hoću da kažem, Aleksin tata je moj... i prijatelj. Nije on samo otac moga deteta, nego i meni kad nešto u životu treba ili kad mi se dešavaju lepe stvari, ja volim da podelim sa njim i isto tako je sa druge strane. Tako da tu su neki jako, jako lepi i normalni odnosi. Mislim, nas veže dete do kraja života i mi smo porodica do kraja života. Možeš ti da imaš i drugu porodicu i treću porodicu, ali imaš i tu neku porodicu. Da li najvažnije je to da se vas dvoje dogovarate oko njegovog vaspitanja, njegovog uopšte načina života, da niste ono, ja sam mu tako rekla i šta ti je tata rekao? Nikada. Jer to se, mislim, često dešava nekad i nesvesno ljudi uđu u te vode, pa mislim da je važno da znaju da prosto stave dete na prvo mesto bez obzira na sve. Pa ono trenutka kada si postao roditelj, ti sebe stavljaš već na neka mesta kasnije, da li... ćeš biti na drugom i trećem mestu nebitno ili ćeš sebe staviti na deseto mesto, što opet nije dobro, da bi ti bio zdrav mentalno i tom detetu pokazao i dao neku snagu, moraš i sebe da staviš na neko bitno mesto. Da to dete pre svega u svom odrastanju vidi, aha, moji roditelji su srećni, moji roditelji su nasmeni, moji roditelji su profesionalno ostvareni, moji roditelji su... Prosto i da se to dete ponosi roditeljima, a ne da oseti neku tugu, da oseti neku nemoć, da oseti... Pa i kad si nemoćen u određenim trenucima, kad si tužan, pobogu, pa meni se i dan danas desi da prosto nije mi svaki dan dobar dan, jel? Pa onda, mislim, detetu moraš i na taj način, ne samo rečima, nego i primjerom, dati neku snagu i vetar u leđa. Opet kažem, sad moje dete je veliko, on je oformljena ličnost, tako da ne moram ja više na taj način, sad mnogo više on meni nekim stvarima sugeriše i prosto promenio se i način života i zahvaljujući njemu i toj generaciji mladih ljudi koji dalje prisutno u mojoj kući, i ja mentalno ostajem negde, kako kažem, updateovana za mnoge stvari i nije me pregazilo vreme i nadam se da me neće u nekim segmentima nekog mog i poslovnog života i privatnog života pregaziti, zato što treba od njih sad učiti. Učili su oni od nas, ali mudro je i od njih neki savet prihvatiti. Naravno, uvek. Samo treba da ih slušamo. Mislim i da... Pa čujem, da. Da osvestimo to da dete može da bude pravo i da mi možemo da pogrešimo i da nešto naučimo. Pominjala si, to jeste, evo ja sam na početku rekla, da si se bavila raznim stvarima, ti si među ostalog bila i stjuardesa neko vreme, kraće, je li tako? Da. Bio je to jedan dosta zanimljiv period, tri meseca u mom životu. Dobro, u tim godinama saš imaš potrebu da tako svašta nešto probaš, znaš. Tako da, eto, to mi se tad učinilo zanimljivim.
Da li vidiš, ti si bila stjuardesa, letela si i sad tvoj sin je završio ili završao pilotsku akademiju. Da, da, evo sad gotovo, to trebalo bi, nadam se, u novembru da treba da počne da se zaposli u kompaniji. Kako je nekako povezano. Da, pa nije samo to. Njegov deda po tatinoj liniji je radio kontroli leta. Njegov stric, znači rođeni brat mog muže Perser. Tako da oni su zapravo iz te neke porodice koja je vrlo bliska sa avionima i aviosaobraćajem i u vazduhu su i to je tako. A ovaj mali je nešto sa 5 godina izašao sa pričom, to hoću budem pilot. Pa sam ja bila, rekao, ja sam htela budem balerina, pa nikad nisam uspela to da ostvarim. Rekao, znam za to. Znaš, ono, kad si mali, pa hoću budem ovo, hoću da budem ono. Rekao, da, važi. Međutim, znaš, ta neka upornost i istrajnost da dođe na kraju do te vazduhoplovne akademije na koju si mogu da se upišeš samo ako si bio Vukovac, ako si imao neke silne nagrade. Ove, meni nešto nije delovao baš da će biti ono dete od nauke kao koji sedi i uči, ali on želeo da bude Vukovac da bi to upisao. Uz bavljenje i sportom i jezicima i tako dalje. E, kad je upisao i završio tu vazduhoplovnu akademiju, shvati smo mi, to je to. I nema dalje. Znači, ideš na pilotsku akademiju i eto, izbori smo se nekako. Bravo. A koliko sebe vidiš u njemu? Eto to kad pominješ kako je ambiciozan zapravo. On je kao mali postavio neki cilj. A drugačiji je. Vidiš kako ide, stremi ka svom cilju i ne posustaje. Ne odustaje, tako je. On je drugačiji od mene. Ja ponekad kažem da mi je tog njegovog specifičnog karaktera, jer je on je smireniji od mene. Smireniji. Nekako racionalnije sagledava i situacije i probleme. Ok, muškarci inače drugačije reaguju na probleme i situacije od žena i to je normalno. Ali on ima u sebi neku specifičnu osobinu gde ljudi u njega u određenim kriznim situacijama imaju poverenje da će sve biti dobro. I ja sam čula za mnoge neke situacije koje su se događale kada je on bio prisutan, kada je bio mnogo manji, da je on to tako nekako, valjda svojim pojavom, nekim neobičnim autoritetom malog čoveka uspevao da smiri sve oko sebe, da postavi stvari da se racionalno rešavaju. Ja imam neki drugi karakter. Ja sam možda i pretemperamentna. U kriznim situacijama odreagujem, pa posle izdramim ono, predramim, ali kao srešim prvo. Ali me on prosto negde, to je neko nešto specifično u njemu, što ne umem da objasnim. To su moji prijatelji koji su moji vršnjaci, nešto mlađi i stariji. E, daj mi Aleksu da mi objasni. Da, to je zapravo, čini mi se, nešto sa čim se čovjek rađa. To nije mogao da nauči. Kao neki ono lek za smirenje deluje na ljude, a pri tome je u beskrajno veselo biće, duhovito, preduhovito, znači pune energije i tako dalje, ali ima tu neku... I to je za posao pilota jako bitno. E, to sam htjela da kažem. To je jako važno. I to kad smo mi njega vodili, pre nego što smo se upustili u to da on uđe uopšte u te pilotske vode, odveli smo ga na simulator, kod nekog kapetana, daj da proveri čovek i tako dalje malo. I te koordinacije pokreta i načina zmišljanja i svašta nešto. I on je čovjek rekao, ovo dete je rođeno za tu profesiju. Da, da, bukvalno pogrešili biste i kaže, to je jedna specifična ljubav i to treba negovati. Ti dečaci, pa sada i devojke sve više, koji imaju želju da uđu u kokpit i da dignu taj avion u nebo i da ga spuste, naravno. Kaže, to nemojte ubijati u njima. Ja sam dosta pričala sa njim pred upis, pa kao, jesi siguran, pa 1001 razlog i pitanje mu postavila da ga pokoleba možda. Na svako pitanje je imao savršen odgovor. Savršen odgovor. Ti si ga zapravo testirala da vidiš. Pa jesam morala. Znaš, moja mama je klinički psiholog i ona mene tako, ajde da kažem, ona je mislila neprimetno, ali kao vrlo je bilo upadljivo, mene na razne načine nešto testirala i to mi je mnogo pomoglo. Znaš, da te neko, ako ništa treba da ti malo za maštu tu tvoju pokrene ili da počeš sam sebi da postavljaš pitanje i daš odgovore. A ovo je jedna ozbiljna profesija, mislim, jako je glupo da uđeš u to pa da ustaneš na pola, prvo to mnogo košta. Ti nemaš državnu pilotsku školu, nego to finansiraju roditelji. Pa mi je bilo nešto glupo da uđem u ceo taj
projekat. Pa da sam predomislio. Pa da smo se... Ipak neću. Da, tako da ne. Bogu hvala, sve je ispalo kako treba. Iz razgovora sa nekim ljudima koji su u toj branši sam shvatila, to je oni su to sami rekli, da je to posao iz kojeg se najteže odlazi u penziju. Pa jeste. Da je čak bilo pilota koji su lažirali, sad me neko ne čuje, svoje podatke. To je ljubav. To je baš ljubav. E, zašto smo mi morali da lažiramo? Nadam se da neće niko sad baš da mi zameri na tome. Aleks ima 2 metra. I postoji neki limit u visini. Pa sad više izgleda ne, ali, na primjer, to je bilo nekih 195 u tom trenutku kada je on to upisivao. I onda sad ne mogu da ustanem, nije ni bitno. Onda smo ga učili malo Titu. Malo se sad, sad mi se malo. Tako da je ono kao došlo do nekih 96 na tom prvom testiranju. Posle ga više nisu testirali. Mislim da sad više to... Možda i jeste, Aleks, izvini, ako sam za nešto rekla. Dobro, ali razlika između 1,96 m i 2 m. 4 cm. Dobro, šta je to 4 cm? To si ne primi. Da. To sam htjela da te pitam, eto, kako dok je on rastao, ti si svašta nešto radila, kako si uspjela da uskladiš majčinstvo, brigu o Aleksi, posao i sve drugo što te tad snašlo. Koliko si imala godina kad sam imala? Pa nisam imala malo godina, ali ja opet ne mogu da ne budem poštena. Mislim, meni je Srđan mnogo pomogao. A da ne pričamo o svesrnoj pomoći mojih roditelja, koji su, baš kad sam se ja tako nekako i porodila, otišli oboje u penziju. Živeli smo udaljeni, u prvo vreme smo živeli svi zajedno u porodičnoj kući na Kopitarevoj gradini, onda smo se odvojili, ali smo živeli na 50-100 metara i meni je mnogo značilo njihovo prisustvo, jer sam znala da je tu najsigurnije. Drugo, Srđan, ja sam tad dosta i putovala poslovno i kad god sam imala dilemu da li, meni je Srđan rekao, nego šta, nego ćeš da otputuješ. Naravno da ćeš da ideš. Ništa se ne brini, pa tu smo svi. Ne ideš ni na kraj sveta, a ako ideš na kraj sveta, vratit ćeš se. Trudili smo se da svako veče imamo neko to video, da se čujemo, vidimo, da tako dalje. Tako da, zaista, mnogo su mi pomogli. Imala si kao majka podršku. Baš sam imala podršku i to mnogo znači. Znaš, imam dosta drugarica čiji su roditelji prosto iz unutrašnjosti i vidim koliko su se one mučile. I ja sam svoje dete prvi put u to neko zabavište odvela sa 4 godine, ali ne zato što je bilo potrebe da ga neko čuva, nego da bi se socijalizovao prosto i da bi ono rastao u nekom kolektivu. Mislim da je to zdravo za dete. Jako malog sam ga i na kampove slala i tako prosto da se osamostaljuje i da ne bude vezan za baku, deku, mamu, tatu, pogotovo muško dete. Da, pritom je jedinac. Pa onda sam već shvatila. A i vapio je za društvo, vjerovatno, mislim, svako dete. To sad, isto pričala si ranije kako voliš da putuješ i privatno, ne sad što moraš da putuješ i službeno i da se družiš. I sad kad pominjemo i tu podršku, koliko je tebi bilo važno i koliko misliš da je generalno važno, eto da, mislim, to nam je redovno pitanje u Mamazijani, da mama nađe vremena za sebe. Znači, lepo je, naravno, i najljepše provoditi vreme sa porodicom, sa decom, ali nekad treba malo da imamo vremena. Pa da, mislim da sam ti jednim delom i malo pre to rekla. Znaš, ako sebe zapostaviš i ako staviš sebe na neko 25. mesto, 10. ili koje god, to se vidi, to se osjeća. Svakom detetu je potrebna, ne mogu što da kažem vesela, ne mogu sve mame biti vesele, ne znaš šta ih muči i u kakvim problemima žive i tako dalje. Ali ako imaš već mogućnost da se minimalno posvetiš sebi, to se vidi. Dete je srećno kad vidi srećnu majku i srećnog oca. Ali sad da pričamo o majci, pošto sam, jel, majka. Da vidi majku koja je doterana, da vidi majku koja ima punu kuću svojih prijatelja, majku koja otputuje, majku koja je poželjna u društvu svojih drugaru i tako dalje. Majka koja je na neki način i uspešna. Pobogu, pa ne možemo, mi nismo savršena bića. Pravim ja greške u svakodnevnom svom nekom životu. Ali zaista sam se trudila i kad pogrešim, ja uvek kažem, e, pogrešila sam. Jel? Ljudski je, jel, pogrešiti. Kad sam tužna, kažem, nemoj sad danas da mi, molim te, nešto mi baš nije dan.
I onda vidiš i to biće žao, pa šta ti je, aj mogu ja nekako ti pomognem. I to je neki lep odnos. Kao što sam ja pitala svoje roditelje, nemoj da krijete od svoje dece. Mislim, najgore je da krijete, onda ta mašta napravi čuda i vi pomislite da se ne znam nija šta dešava. Tako da, prosto mislim da treba budemo iskreni sa decom. To sam htjela baš da te pitam koliko si mu dozvoljavala eto, da te nekad vidi, da si tužna i da si ljuta. Nisam. I da, znaš, da li ima roditelja koji kako tako, ne? Znaš, odu, sklone se, sakriju ne, se. Ne. Mislim osmeh da na lice, zdrav. Sve je okej. Okay, pa zato... da, i onda dođeš do trenutka da detetu se bukvalno, ako ne de Bože, zaista nešto nije mnogo u redu, da se sruši svet. Tako da, ja mislim da je zdravo i normalno da ljudi komuniciraju sa svojim decom i o problemima, ne opterećivati ih, ne mogu deca da rešavaju naše probleme. Mogu, naravno, kad oni negde preuzmu ulogu pa kažu, čekaj ti sad, aj molim te, ja sad nekada tebi da objasnim neke stvari, kao što ja dan danas moje mami, koja je stvarno starija žena, neke stvari i objasnim i pomognem i sagledam i tako dalje, možda umesto nje mnogo bolje. Tako da mislim da, da morate pre svega da ti odgovorim na to, odvojiti vreme za sebe, za svoj život. Čak i kad deluje nemoguće. Čak i kad deluje nemoguće. Nije tačno da je nemoguće, uvek je moguće. Pa čak nek to bude, hoću da budem sama u kući, obučena kako hoću, sa kafom, čašom vina, cigaretom i da gledam neki film. Ako me to čini srećom, pustite me, budem srećna. U tom nekom smislu. A što se tiče putovanja, ja sam svoje dete sa nepunih godinu dana već ispod miške i sećam se da smo krenuli u neku daleku azijsku zemlju, što je bilo šokantno za moje roditelje i bili su apsolutno protiv toga. Si ti normalna, to malo dete, gde vodiš, jesi to iste se vakcinisali, jeste, debi, ja kažem, sve smo se vakcinisali, apsolutno. Tako da, da, ja sam njega gde god, mi smo imali 2-3 godine, treći kanal je sa crnogorskom televizijom IN. Po mesec i po dana u Crnoj Gori smo imali uživo emisije sa Primorja. I onda mi odemo privatno na godišnji odmor i po mesec i po dana sam morala da budem dole. Ja sam celu svoju porodicu vodila, to je meni bio uslov da dete bude tih mesec i po dana koliko sam ja angažovana sa mnom. I to se znalo. Oni su njemu čak davali i njegov mali honoračić. Jer je bio maskota celog tima, maleni sladak dečkić koji je tako, eto, provodio neko vreme sa nama. Dobro, nalazila si sve moguće načine. Uvijek je bio sa mnom. Uvijek. Da budete zajedno. Sad mi je žao. Znaš, sad pitam, pre neki dan kažem, e, išla bi, ne znam, a bi možda da idemo zajedno pa se pokupimo. Pošto njegovi drugari još iz osnovne i kasnije iz srednje škole i iz zabavišta i roditelji, nekako svi smo bliski godinama, živimo svi u istom kraju, pa smo se i mi međusobno združili i družimo se i volimo se. Prosto to traje već skoro 20 godina. I onda ja tako kao ćemo da idemo, pa mislim da više nisu toliko raspoloženi. Sam baš htjela da te pitam koliko vas dvoje stižete da se viđate uopšte, da provodite vreme zajedno. Viđamo se, da, viđamo se, pričamo, komuniciramo se. Ja sam negde naučila da komuniciram i onim kratkim rečima preko poruke. I moram ti reći da sam se navežbala da ni on ponekad ne razume što sam napisala, što je dosta dobro. Tako da imamo tu dobru komunikaciju, ali mislim da ta putovanja... Nešto do pre 3-4-5 godine smo na skijanje išli zajedno, ekipno. Pošto je kao to vraj, kao to skijanje, pa sad to ceo dan provedeš na stazi ili sve ostalo, nemam pojma, probat ću. Prošla ga jednog dana kad dobijem, dao Bogu unuče, pa... Da, pa, da pa im se uvali, ma ne. Da, to, da se uvališ, a pa dobro, možda. Vidjet ćemo koliko će biti raspoložen. Pa to ti kažem. Oće kad im bude trebala pomoć, tako to sigurno. A jel se dešava ono da ti nedostaje i to, pošto kažu, eto tako kako deca brzo porastu, meni je sad to iz perspektive mame male dece, relativno male. Znaš, čini ti se to traje. Posledno kad su skroz onako u peleni, da nikad se neće izaći iz pelene, pa nikad neće krenuti, pa kad krenu u školu, pa joj, ova škola dok se završi, a onda kažu, roditelji starije dece, ma to sve okreneš se, ćao. E, da ti kažem nešto, nisam neko ko uopšte generalno deli ljudima savete, ako me neko ne pita. Mislim, tražiš savet od onog ko ti se učini da je nešto možda bolje malo od tebe uradio ili da je nešto lagodnije prošao kroz nešto. Ali ovo su stvari koje, ako me niko ne pita, ja kažem mladim mamama i tatama da uživaju u tim pelenama i u tom nespavanju.
I, znaš, malo dete, mala briga, veliko dete, velika briga. I koliko god ti se čini da dete kad ti napuni nekih 20, pa čak i kasnije, da je to sad prošlo, ne. To vreme nosi neke nove brige, neke nove probleme, koje mi se u ovom trenutku ne čine, nego sam sigurna, mnogo teži nego kad treba da te pelene prebaciš na ono, nošu da prebaciš na veće šolju i tako dalje. Banalizujem priču, ali jasno ti o čemu pričam. I onda kad krenu kao sa pričom, e sad kreće škola, novi pakao, ma koji pakao? To uopšte nama jeste pakao u smislu da li ću morati ponovo da obnavljam neko gradivo koje sam davno zaboravila ili nikada ga nisam naučila. Pa ću sad pred detetom da objasnim da ja zapravo to nikada nisam naučila. Ali suštinski životni problemi dolaze kasnije, kada ti se i dete suočava sa realnim životom i izlazi iz tvog gnezda gde je ušuškano i da zna da si mu ti sve, da si, da ima. Na što su mene moji roditelji naučili, napravi glupost, udari glavom u zid, tu smo i bolje da što više izubiješ tu glavu dok imaš ko da te zaštiti, pa ćeš u životu sama nekako naučiti da se štitiš. E to ja moje dete sam učila, ajde udri, ajde. Samo... Znači, puštala si ga, imao je tu slobodu. Pa mora, ali kako se odrasta? Ne odrasta se tako što neko umjesto tebe živi. Što ga držiš, znaš kako sad imaju povodac, onaj za decu, pa ih vode onako na onome... Da ne padnu slučajno, da se ne ugrebu koleno. Ne, Bože, da pade. Pa mislim, znaš šta, ja sam padala kao devojčica, ubijala se, lomila noge, ruke, ima ožiljke po celom telu. Kao sa ratišta da sam došla, pa ništa, evo, kao što svi imamo dokaz. Pa mislim, razumeš, i onda kao držiš ga pod staklenim zvonom. Znaš, seća se prvi put kad je Aleksina cucla pala, a onda je ovako uhvatila tu cuclu i odnela da iskuvava. Seća se mog oca koji je ovako došao, koji je inače doktor veterine, znači čovjek medicinski, apsolutno, ovako me gleda kao izvadi to. Odmah. I kao, ali pala je na zemlju. Kaže, ćeš da ti ispričam. Išla si na Tašmajdan, imala si 2 godine. Vratili smo se sa Tašmajdana. I ti si svoju cipelicu skinula i polizala đon. I ovako, i kaže, majka ti je vrištala, meni nije bilo sve jedno, ali si preživela. Prema tome, ne možeš dete držati pod staklenim zvonom i prokuvavati svaku igračku ili cuclu ili šta god. Ne možeš, pusti ga, nek se pentra, nek padne. Bogu hvala, sve ono, se završi, dešava se naravno, ali generalno treba pustiti decu, jer kad stasaju da budu sami sa sobom u životu, šta će viče, mama, kako je da se popne, mama, ima sam na TikToku, umirem od smeha, znači, na, jesi videla to, mama, gde mi je ovo, mama, gde mi je ovo, mama, gde mi je ovo, onda kao, su mi čak deca to tata, a gde je mama, e, znaš. Da, pa danas je to popularno, to plišano roditeljstvo, tako ga zovu, a to ti je to kao kišobran mama, ono, sve ću ja umjesto tebe, pusti mene, ja ću bolje, pusti mene, ja ću brže, a ti kao gledaj. Mislim, deca se uče po modelu, gledaju šta mi radimo, ali neka treba da ih pustimo da rade i sami. Da, mislim da bi mame posebno trebalo da puste svoju decu, naročito mislim na mušku decu, jer ti, dečaci, treba sutra da budu očevi nekoj drugoj deci i da budu... ajde da kažem, zaštitnici svoje porodice, jer tako je priroda tako napravila. Jake smo mi žene, možemo sve, evo dokazujemo da sve možemo, ali mama je mama, tata je tata. I taj dečak mora sutra da bude primjer svom detetu i oslonac svoj ženi. Tako da, drage mame, volite svoje dečake, ali pustite ih. Samo nekad je teško da se obuzdamo. Mislim, ja imam muško dete, žensko. Žensko je mlađe i potpuno je samostalno. Muško isto, mislim, i on je samostalan. Ali ja konstantno imam potrebu da njemu govorim šta da radi. Ili da proveravam kad je nešto radi. To skroz u redu. Ja imam i dan danas potrebu za ti. Imam utisak, naravno, da ga to zamara. Nekad mi to i kaže, ali kao pusti me. Jer vidi da ja ne mogu drugačije. To je navika, mislim, to je nešto što ja treba da rečem sama sa sobom. Pa ne, naravno, da ti kažem, Ana, svaki roditelj po pravilu ili tako bi trebalo da bude da najbolje poznaje svoje dete i da ga najbolje osluškuje. I ti, naravno, da moraš da bdiš nad tim svojim detetom, da ti ne ide, ne skrene levo kod Albuquerque. Mislim, naravno, da si ti odgovoran za to biće. Ali ne da sad... ubiću ti... Da, skačem na svaku. Tako je, ubiješ mu njegov karakter.
njegov put. Jeste, i samopouzdanje se verovatno na taj način. A to je jako važno, samopouzdanje u prosto kao jedan sastavni deo ličnosti. Ako ubiješ čoveku samopouzdanje i poslovno karijerom, nema svaku potrebu. Da, onda se često dešava i da prenosimo i neke naše strahove i paranoje na njih i to radimo nesvesno. Mislim, samim tim zaštitom zapravo. Znači, ja, na primjer, nisam pila, ne volim šlag i ne volim kesten pire. Znači, ne jedeš torte? Pa ne, čokolad, ali kao šlag. Dajem ti primjer. Znači, šlag i kesten pire ne volim. Moje dete tu valjda nekako, ja nisam bila ni svesna toga. I moja majka mi jedan dan zove i kaže, od kada Aleksa ne voli šlag? I ja kažem, pa ja nemam pojma, mislim, ja ga nešto ni ne kljukam tim nekim. Kaže, ne, ne, evo već, ne znam, treći, četvrti, pa kaže, a ja ne volim šlag. Posle izvesnog vremena kaže, izvini, od kada ne voli kesten pire? Ma otkud, ženo, znam što ne voli kesten pire, ja ne volim, pa nemam kuće. Do dan danas nije zavolao ni šlag, ni kesten pire. Znači, to je ono što se videlo od majke ili već, ne znam, možda je nešto video od oca. A da, ima nelagodnost od buba švaba. Jel da? Ali evo ja, na primjer, nemam. Ja vrlo hrabro ubijam buba švabe, a moj bivši suprug je morao kad vidi buba švabu da nađe neki sprej, onda i tako. I ovaj mali je to video i onda ovako meni, kao ajde ti. Tako da dete vidi nešto, nije to genetski. Sad kao genetika mi kaže da sam ono kao ne volim šlag i plašim se buba švaba ili imam odvratnost prema isti. Tako da to je nešto što dete vidi. A sad, ne treba pričati, da je to naš buba švaba, ono će da skoči na tebe pa će ti napravi čudo zato što se ja plašim. Iz tvojeg ličnog iskustva i sad iskustva tvojih koleginica, prijateljica i tako dalje, šta misliš ti ovako, koji su najveći izazovi danas za jednu mamu? Posebno zaposlenu mamu. Pošto je to, govorila si o toj podršci koju si ti imala i to je sjajno i zaista je mnogo lakše, čak ne mogu ni da zamislim kako je ženama koje nemaju podršku ili koje su single mame, samohrane mame, a da nemaju, da li uopšte mogu da se izbore za i kako da se izbore. S jedne strane i za karijeru, a i da dete izraste, eto, kao što je tvoj Aleksa danas, onako, nezavisan, samopouzdan čovek, rekla bi, tako zvuči. Jeste. Vidi, može, žene su jaka bića. Koliko god delovale fragilno, nežno, neke i nisu, ali posebno to majčinstvo još više i osnaži i oplemeni ženu. Boriš se za svoje mladunče. Ne možeš, neću spavati, ali ću uraditi to i to za svoje dete. Tako da mislim da žena tada dobija još neku dodatnu snagu. Čak možda dobije i onu snagu koju nije znala da poseduje. Mislim da su danas mnogo veći izazovi nego što su bili ranije. Mislim da se generacije menjaju. Mislim da su nas društvene mreže i ta dostupnost svemu upropastile. I nas koji smo ostvareni ljudi zavedu, a kamoli dete koje je challenge. Onolika deca se ubiše iz ovih ili onih poziva na određene challenge i šta god već. Ono što se vidi nije nužno istinito, a deca to ne znaju, pogotovo ako žive u nekim skromnim uslovima, u nekim, hajde da kažem, i čestitim porodicama koje ne mogu nešto da im pruže, a ti vidiš neki i fake, a možda i nije fake, na Instagramu ili TikToku, to naravno da izazove u tom malom biću koje nije osvešćeno do kraja neku nelagodu. I tim roditeljima je mnogo teže. Znaš, moje dete i deca mojih prijatelja su mobilni telefon u trećem, četvrtom, petom osnovne dobili sa limitiranom mogućnošću korišćenja. Danas je deci od prve, druge godine dostupan tablet, telefon. Oni radnje na telefonu znaju bolje nego njihovi roditelji. Umesto pričati sa detetom, daš mu tablet, pod izgovorom nemam vremena, radim. I jasno mi je i apsolutno ne osuđujem. Ali i dalje mislim da je najveća odgovornost podići dete i staviti ga na noge. Ima vremena i za karijeru.
A sram bilo one poslodavce, bilo da su u državnim ili privatnim institucijama koje nemaju razumevanje za roditelje. Namerno kažem roditelje, jer ima mnogih očeva koji prihvataju da budu prosto u kući ako je majka karijerno sposobnije ili tako dalje. Tako da sram ih bilo ako nemaju razumevanje za roditeljstvo. U današnje vreme, što je ogroman izazov, i svaka čast i sve više smo svedoci toga da se porodice odlučuju upravo na ono što meni fali dvoje, troje, četvoro dece i svaka čast ljudi, mislim, zaista sa divljenjem pričam o tome uvek. Vrlo često jedinci, ti si bila... Ja sam jedinica, jeste, da. Priželjkuju veliku porodicu, jest. To troje četvoro. Evo pa sad i tvoj sin jedinac, možda će on imati troje četvoro, možda i misliš? Petro dece. Pa, ajde, što bi ja to volela. Sačekat ćemo da vidimo. Da. Ali opet, s druge strane... Kora bi da krene odmah. Podsjeti ga kad se završi emisija. Pričala si, s druge strane, koliko je tvoje detinjstvo bilo bezbrižno, nekako milo i sreće. Baš mi je bilo lepo da čitam neke redove ispisane o tome. I sad kad pominješ ovu današnju decu i roditelji koji ne znaju gde će pre, a treba i da se suočavaju sa tim digitalnim svetom u kojem deca žive svaki dan, veći deo dana, nažalost, koliko bi iz tog tvog detinjstva, odnosno tog perioda, možda njima negde poklonila ili prebacila ili nekako dala da može da mogu da osete kako je to nekad bilo? Znaš šta, ja sam živjela u porodici sa bakom i dekom i mamom i tatom, imali smo veliku kuću pa smo bili jako lepo raspoređeni. I onda kad nekako i oni su mi davali neke tako savete iz nekog svog vremena, to je meni bilo, bože, aman bre, ljudi, vi ste iz prošlog veka i tako dalje. Tako da nisam sigurna da je uputno da ja sad pričam o tom nekom, nije to, mislim, nisam ni ja, ljudi, okej, ono, nemam 200 godina. Ali to što bi ja savjetovala, mislim, toga više nema. Znaš, mi smo se igrali na toj mojoj Kopitarevoj gradini. Ja sam im organizovala Igre bez granica, pošto je bilo neko gradilište. I onda sam celu tu ekipu, bilo nas i raznih uzrasta, pa smo tu kao pravili. Sećam se, nažalost, pokojni moj divni drug Ivan Tasovac, koji je već tad bio vrhunski pijanist, odnosno bio je pijanista, ali te kasnije je postao priznat u svetu i tako dalje. I njega sam maltretirala da nosite kofici. To je kaže, si ti normalna? Ove ruke, razumeš, to je moj pomar. Rekao, aj sad ti te tvoje ruke pusti, majmo da se igramo. Mi smo se zdravo igrali. Vozili smo bicikle, trotinete, rolšuje, išli smo svaki dan na plivanje, bavili smo se sportom, družili se po kućama, telefone naravno nismo imali, imali smo fiksne telefone. Pravili smo te neke sedeljkice svako malo po kućama. Kod mene se najviše sedelo, sam živjela u kući, imala veliku baštu. Stalno smo se tu nekako, prvi alkohol smo probali u toj kući pod kontrolisanim uslovima, da ne praviš neke budalaštine negde. Prve cigarete smo tu probali, pa kažeš, neko je rekao neću alkohol, neću cigarete, probao sam i tako dalje. I sve to normalno. Danas ti ne znaš gde su ti deca, šta konzumiraju, kojim šta daje, kojim šta prodaje. Tako da, daj, to je jedan savjet roditeljima. Sedi s detetom, popi čašu vina, objasni mu ako hoćeš da piješ vino po tim i tim uslovima tad i tad. Ako ćeš probaš rakiju, probaj to i to. Sve što dopusti, naravno ne mislim na neke, ne de Bože, drastičnije stvari, ali te neke normalne ljudske stvari moraš da... Da, to što će prije ili kasnije. Tako je, prije ili kasnije, bolje u tvom prisustvu, nego sve ono što im braniš, on će to da uradi. Tačno, da se prevrneš, dete će to da ti uradi. Kao ono, zabranjeno voće i uvek najslađe voće. I sve što su ti branili u životu, e, to sam uradila. Ja sam takva bila. Ja sam baš to uradila. Buntovnica. Buntovnica. Aleksa, ima li buntovništva kod njega? Ima, kako ne. Ili ste vi zajedno? Ili ti ono, ne znam, ako je to popio vino, pivo ili probao... Da, ja sam njima... Da ti kaže, mama, da znaš da sam probao ili... Ne, ovako, da ti kažem, ja sam neki bife tamo opskrbila nekim, ajde da kažem, ne preskupim, ali kvalitetnim vinom, rakijom, ovim on. I onda kad su oni došli, ja sam rekla ovako, vi mi pijete neke brljetine, da se trujete, da vam ono, nosimo želuce na ispiranje, a duše spuštamo da vam se vrate u telo.
ako ćete cigarete, sećam moj otac kad je provalio da pušim, a ja sam se kao nešto krila, vratio se sa nekog putovanja i donao mi neki boks, ajde da kažemo, cigareta, možda bude cigareta kvalitetna, ali da nije baš nešto strašno, one kim, neke ženske cigarete. Molim se, puši ovo. Aj, kao, ako već pušiš, aj bar. E, i ta deca su, njima je to bilo dostupno. Znači, to što je bilo tu. Nikada nisu napravili nikakav ni incident, niti su se opijali, niti su žudeli za nečim, probali, rekli, pa okej, nije... I to je to. Znaš, može ti da budeš buntovnik. Nije to problem. Svi u sebi nosimo to nešto u toj mladosti kad si sav onako tu sad. A treba proći i tu fazu. Možeš da prođeš, ali tad mora... I u pravo vreme. E, zato ti kažem, tad roditelj mora da bude prisutan više nego ikada, a da ne opterećuje teško. I ja sam ponekad bila predosadna. Znači, ja se sećam, meni Aleksa kaže, ja ne razumem da si to ti. A znaš, kao june, ono. Pa me nervira što ne mogu da ga slomim. Pa onda, znaš, kao ona moja majka, onaj psiholog što sam malo pre, kao, ne lomi se, ne možeš da ga lomiš. Aha, ne mogu da ga lomim. Kao, okej, pusti malo, ali prati. Pa postavi neko pitanje, pa si kao zajed, pa si, pa, eto. A lomi, kako nisam, pa sam dosadna i sama sebi bila. Pa se mi bude žao, kao, jao, baš sam, ne da mi bude žao, nego kao, mogli ste to malo pametnije. Da, to shvatimo uglavnom kasno. Da. Pa onda čekaj, možemo iz početka da pričamo o temi. Ne može. A nije razmažen, to si ti pričala kako je to. To je zabluda, ja bih rekla da su jedinci razmaženi. Da znaš da je zabluda. Da, jer ja poznajem nekoliko ljudi koji su nekoliko. Mnogo ih znam koji su jedinci i zaista nisam to primetila kod njih. Ali ti si imala neku priču iz detinjstva. Kako su te učili? Pa jeste, znaš što, opet zahvaljujući moje majci koja je psiholog, pa je znala kako to da nekako... Znaš, u mojoj kući, rekla sam ti, živelo je baka, deka, mama, tata i ja. I tako i kad nekad čokolada stigne do mene, moja mama je mene učila da prvo ponudim drugima. Ne zato što će baka i deka jesti čokoladu, aman, ili mama i tata, nego da naučim da delim. I par puta su me ostavili na bukvalno onoj najmanjoj kockici. Kao baš im se tog dana jela čak pojela i sve i meni ostane mala kockica. I ja sam sa tom kockicom bila zadovoljna. Ok, jesmo podelili. Ja sam celog svog života i odrastanja delila sa drugima. Imala sam tu potrebu da okupljam ljude, valjda zato što sam bila jedinica. I dan danas moje drugarice prepričavaju tu moju potrebu da sve podelim. Znaš, krećemo na more, moja drugarica kaže ja mogu da ostanem, na primjer, samo 10 dana. A ja kažem, ne, podelit ćemo i ono malo meni što je viška ostalo, da ostanemo zajedno duže. Naravno, kroz život smo sve delile i one su meni neke druge stvari pružale i nisu nužno jedinci razmaženi. To sve zavisi od roditelja i okolnostima pod kojima živiš. Znaš, imaš razmažene dece, imaš i razmažene dece kojih je dvoje i troje. Da, sve zavisi od odnosa roditelja prema njima i od vaspitanja, ali taj osjećaj za deljenjem je važan, mislim. I kad je više dece, pa ne umeju da dele. Evo ti dva jedinca. Dva jedinca. Moj sin i ja. Ako u frižideru ostane jedno parče nečega, to izgleda ovako. Hoćeš da podelimo? Ne, uzmi ti. Ne, uzmi ti. Ma ajmo da podelimo. Nemoj, malo je parče, ajde da uzmeš ti. Znači, niko tu nema potrebu od ovog drugog da bilo šta uzme. To ti pričamo dva... Na kraju zatvorite frižider i ostane ono parče. Podelimo na kraju, mislim, nema veze. A pričamo o nečemu što oboje volimo, na primer. Jedino kad je neka određena vrsta sladoleda u pitanju, ja sam to i kad sam živala u braku i tako dalje i cela porodica kad se skupi, ja kažem, kupit ću vam sve vrste sladoleda. Ovo je samo za mene, nemoj da je prišao neko tome. I to se jedino znalo. Sve ostalo delimo. Pošteno, da. To je jedna jedina stvar. Sad moram da pominem samo kratko Euroviziju. Zanima me da li Aleksa prati Euroviziju. I da li ti je nekad prokomentarisao, recimo, tvoj glas, pošto, kao što rekao na početku, svi poznajemo tvoju boju glasa. Meni deca često kažu kako mi je glas drugačiji kad me slušaju, ono sa kamere i to. Da. Je li imao nekad neki komentar? Možda i neki savjet ili reakciju? Pa ne, on je neko ko, naravno, mislim, on prosto ceo taj događaj gleda kao
sad bih rekla nešto, ni neću, ali kao jednu specifičnu zabavu. I oni se okupe ekipno i uglavnom navijaju za mene. I onda on meni šalje te neke razne komentare sa X-a i sa Instagrama i ovo i ono. I mi se dopisujemo kao što se inače sa svima dopisujem. I bude mu zabavno. Dešavalo mu se da tako po nekim klubovima koji ne neguju ni tu muziku. I tako, pa ko je, znaš, ko je ovo, to je Aleksa Duškin. Tvoja mama je Duri. I onda on kaže, ali u zemlju da propadnem. Da, i onda je jedne godine izašao neki tweet da Bog da ti, ne da Bog da ti Duška Vučinić bude sve krva. I onda tu kao isto bilo na njegov račun. Ali uglavnom je to dosta zabavno i njemu to bude zabavno. Što se tiče glasa, moj glas više nije Duškin glas Eurovizije, pošto sam, kao što znaš, bolesna upravo jutros iz virusa izašla i došla kod tebe. Ali jednu stvar što je meni jako važno u mojoj karijeri i životu, ne znam da li znaš koliko je meni važno to roditeljstvo i uopšte bavljanje decom i roditelji među sobom je i emisija koju sam radila na trećem kanalu Mama, tata i ja nekih 4-5 godina, koja je bila tada jedina specijalizowana emisija za mlade roditelje, za one žene koje tek treba da ostanu u drugom stanju, praćenje njihovih trudnoća, porođaja, vrlo slikovito ilustrovano sa vrsnim stručnjacima iz oblasti ginekologije, pedijatrije, pedagogije, psihologije, sporta i svega i toga. Tako da, majke ne samo iz Srbije, nego i uopšte iz regiona su mi pisale onoliko i zahvaljivale se. A to je baš se potrefilo sa tim nekim periodom od 3-4 godine mog deteta. Tako da je zaista bilo veliko zadovoljstvo i uživanje da, eto, i sa nekim novim... A bilo je korisno i tebi lično? Meni je bilo, pa da, meni je bilo korisno, ali mislim da sam ja u tom trenutku malo bila nekako iskusnija, pa sam mogla i kroz te neke priče njima da pomognem. Tako da, da, Eurovizija, da, ovaj moj posao, da, treći kanal, ali ova emisija mi je nekako bila najnežnija i najtoplija koju sam radila. Eto, kao neka preteča Malazijanije, tako zvuči. Pa da. Evo, pomenula si u nekom trenutku da slušaš Aleksu kad ti nešto priča, da se dešava da i on tebe posavetuje, pa možeš nekako da mi sumiraš to čemu te dete naučilo ili koliko te je promenilo možda, da li si ti primetila eto kod sebe neke promene s vremenom? Da. Ja sam dosta, ajde da kažem, nestrpljiva osoba. Uvijek bila. I ja hoću sad, i ako to sad, to ćemo sad i sad. I mislim da je u mnogome i on radio na tome da me nauči da to sad možda bude i pogrešno, što u većini slučajeva i bilo. Da je ponekad dobro to isterati i tako dalje, ali ponekad je dobro i sačekati. I mnogo me nauči o tome. I kad god je opet tako... I sad je već to onaj pogled kao aman, kao okej. Da, evo sad mi je to prvo palo na pamet. Naučio me nekako... Naučio me u nekim odnosima sa ljudima. Naučio me tome da ja sam neko ko prihvata ljude odmah kao najdivnija bića na svetu, što sam ja njega učila i što jeste tako, ali mislim da je on pre mene shvatio da uvijek ipak treba da imaš malu rezervu prema onome što stane ispred tebe, da nije zlato sve što sija, a ja sam neko ko upozna se sa nekim odmah ga zagrli i nekako bezrezervno, možda to neko dete još u meni ostalo zaglavljeno, a vidiš, on je pre mene te neke stvari shvatio i umeo je da prepozna neke nove ljude u mom životu kao možda ne baš dovoljno kvalitetne da bi sedeli za istim stolom ili već razmenjivali neke životne priče. Da, ti vidiš ono dobro u ljudima, verovatno to pokušavaš. Da, vidiš, ali ja sam njega učila isto tome i on jeste takav, ali ima izoštreniji taj... možda tu percepciju za ljude i zaista mi sugeriše
da ta moja bezrezervna potreba da su svi divni, da ću ja, ne znam nije šta, da je neophodno daš. Dobro, to je dobra osobina u današnjem društvu, mislim, generalno u svetu u kakvom živimo, pa da se ne zaleće previše sa ljudima. Pa da. A koji je najvredniji savjet koji si mu dala ili tek planiraš da mu daš? Ili ima nešto da si mu rekla da se sećaš i da je onako odzvonilo kod njega u glavi i da se toga pridržava? Ili da tebi znači što si mu eto podarila ili rekla? Pa vidiš, ja sam njemu podarila jedno ja, ne ja, mi svi. Znači, zaista da ne završimo ovu priču time da sam ja, Bože, najzaslužnija za odrastanje i stasavanje svog deteta. Ali, mislim da nisam ukroz rečenicu. Znaš, kao je sad, znaš, imaš prezime, čuvi, znaš, ti roditelji tako kao. Ono što je najvrednije je naučio da je izašao iz jedne normalne i zdrave porodice i da su to ljudi koji su samo činili dobra. I da smo njega iz velike ljubavi postavljali i postavili. I mislim da mu je to nešto najvrednije što ima tu porodicu iza sebe. Tako da obrazovanje je dobio, kućno vaspitanje je dobio, sigurnost je dobio, a to je sve nešto što se zove porodica. I uvijek sam mu govorila, to nemoj nikada zaboraviš. To je nešto najvrednije što svaki čovjek. Možeš da imaš profesiju ovu ili onu, da teraš ovaj ili onaj avion, da budeš kapetan ovde ili onde, ali krovno ti si deo jedne porodice i iz te porodice ide neka druga tvoja porodica koja je opet deo tvoje porodice. I mislim da je to nešto najvrednije što detetu možeš da ta ljubav i ta privrženo zajedništvo i podrška i vetar u leđi, šta god. Sigurno. Ništa nije važnije od toga. Ne. Duška, mnogo ti hvala na gostovanju u Mama Zjani na ovom divnom razgovoru. Hvala tebi. Nadam se da ćemo se još vidjeti. Eto, kad Aleksa bude imao onih troje, četvoro, petoro, pa ćemo te zvati kako se snalaziš sa tim silnim unučićima. I pozdravi puno Aleksu. Radujemo se prvom letu. Svi se radujemo. Obavestit ćeš nas. Napunit ćemo ceo avion. Hvala i vama što ste bili uz ovu Mama Zjaniju. Ćao svima do sledeće epizode.